Kraljica Mensur doveo Milicu do ludila. Razorena je Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić, još jednom su se svađali, a sada su to uradili ispred Bele kuće. Kad mi je dobro, moja porodica ne voli mene da vide da mi je loše, makar ja bio sa bilo kim, nisi ti jedina loša u Odanposu sa mnom, govorio je on. Ti si juče slušao kako me je vređala, a sinoć si postavio pitanje. Ti si najveći konflikt imao sa jednom sobom, a ja tu osobu ne podnosim, vrištala je Milica. Nije bilo tako, ti lažeš, odbrusio je Mensur. Ja znam da ti mene ne voliš, istakla je ona. Ja mrzim to kod tebe, jer voliš da lažeš. Ti ne kažeš ni ono što je istina, ne praviš razliku između laži i svađe, pričao je Ajdaršašić. Vređaš me i ideš protiv mene. Kad mi kažeš da nije tako, ja ti nerujem, iako svi pričaju suprotno. Ja sam te poštovala za sve što si rekao, nastavila je Milica. Poštovala, ali nisi bila mirna, dodao je on. Ima milion situacija za koje si me lagao. Ti si devojka koja može da se zaljubi 5 puta dnevno. Sad ne možeš da se zaljubiš, jer si zaljubljena u mene, dodao je on. Ja sam zbog tebe mrtva, ni zbog koga više. Mrtva sam zbog tebe i tvojih postupaka. Ti nemaš obavezu prema meni, mene povređuje jer ja to ne mogu da gledam, urlala je Milica. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.